Jedan od najpopularnijih domaćih tabloida, časopis Ogovor, će se štampati na papiru pogodnom za toaletne potrebe svojih čitalaca, koje, uzgred budi rečeno, uopšte nisu male. Čitaoci Ogovora će na taj način, nakon pročitanog teksta o svojoj omiljenoj poznatoj ličnosti, moći i da se obrišu istom. Proizvođači toaletnih papira naglašavaju da će im časopis Ogovor ubuduće predstavljati nelojalnu konkurenciju. Časopis Ogovor na svim kioscima.